Prolećne temperature u januaru i februaru izmamile su Nišlije u parkove. Ovakvo vreme pogoduje mlađima dok starima utiče na zdravlje. Nišlije kažu da ne pamte baš ovakve zime bez snega i sa ovako visokim temperaturama za ovo doba godine. Nemam zdravstvenih problema, a inače dobro je letnje. A da li pamtim? Hvala, ne sećam se da je bilo baš ovako. Da li mislite da ovako topao februar i januar bez snega može da bude dobro? Ne, neće biti, mora februar, mora da pokaže zube, to sam siguran. Bilo je toplih dana, a sad kako utiče na zdravlje? Ipak imam svoje godine, pa naravno i da utiče. Nije baš nešto najbolje. Dosta hladno, ovako je toplije i tako. Da li pamtite neke zime ovakve kao ova što je? Pa, pamtim. Prošlo je dosta toga, baš ovoliko stepeni, ne znam, ne mogu sada kažem na pamet. Neka ima 88 godina, a ne pamtim da je bio ovako. Ovo je nešto posebno. Poljoprivrednici se žale da voće neće biti kako valja. Pa ja za svoj 26 godina nikad nisam zapamtio ovako topao februar. Međutim, ovo je jako lepo vreme i prijatno i treba narod da ga iskoristi u što bolje mogućnosti. Ali nema snega, da li je to veliko? Nema snega, mada i to nije toliko dobro. Obzirom da u februaru očekujemo svi sneg, malo da imamo te, da kažem, lepe stvari koje čine sama zima i te čarolije zimske. Ipak, iz meteorološke stanice u Nišu kažu da je ovakvih zima bilo, pa čak i sa višim temperaturama od ovogodišnjih, i to posebno u poslednjoj deceniji. Bivalo je kada je početak februara bivao i toplije, recimo u 13. godini na 3. februar na današnji dan je zabeleženo čak 23,3 stepena, a 16. godine 21,0. To danas nećemo dostići. Dostići ćemo 18, nešto stepeni, sad je već 17,5 i to je to za danas. Znači, bivalo je i ranije, ali su to retke situacije. To je sve posledica ovog globalnog zagrevanja, jer su te situacije češće u zadnjih decenijama, znači posledice globalnog zagrevanja, što se na našem području očituje time što su zime sve toplije i toplije i što je količina padavina na godišnjem nivou sve manja i manja. Vasiljević kaže da se u narednom periodu mogu očekivati snežne padavine, ali ne u značajnijim količinama. Sutra večernjim satima kiša, i dalje nastanak padavina i ka sredi, s tim što će u sredu pasti temperatura i doći će i do snežnih padavina u sredu, tako da će u sredu se očekuje ne samo snežne padavine, nego i da se zabeli po zemlji. Četvrtak će biti suvljel ili hladan, petak će se opet očekuju padavine, pošto će biti hladno i u petak se očekuju snežne padavine, a od subote opet toplije i generalno ova zima i ovaj februar toplije od proseka i mart toplije od proseka. Sneg ćemo još videti verovatno u februaru, još tamo negde pred kraj, to samo vrlo malo. Kako kaže Vasiljević, ova zima će biti oskudna sa snegom, ali ne i sa kišnim padavinama. Kakvo će biti proleće, još je rano da se prognozira, ističe Vasiljević.